A kako Sveto pismo opisuje buduće događaje? Ustaće narod na narod i carstvo na carstvo i zemlja će se tresti po svetu. I bit će gladi i pomora i strahota i veliki znaci bit će na nebu. Izaći će lažni Hristosi i lažni proroci i pokazat će znake i čudesa da bi prevarili, ako bude moguće, i izabrane. Ali u te dane, posle te nevolje, sunce će se pomračiti i mesec svoju svetlost izgubiti. Ljudi će umirati od straha i od čekanja onoga što ide na zemlju, jer će se i sile nebeske pokrenuti, jer će biti nevolja velika, kakva nije bila od postanja sveta dosad, niti će biti. I tada će se mnogi sablazniti i drug druga izdaće i omrznuće drug druga. I što će bezakonje umnožiti, ohladneće ljubav mnogih. Ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. I da se oni dani ne skrate, niko ne bi ostao, ali izabranih radi skratit će se dani oni. I tada će se pokazati znak Sina čovečijeg na nebu. I tada će proplakati sva plemena na zemlji. I ugledat će Sina čovečijeg gde ide na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom. Stražarite dakle jednako i molite se Bogu da biste se udostojili uteći od svega ovog što će se zbiti i stati pred Sinom čovečijim. A kad se počne ovo zbivati, gledajte i podignite glave svoje, jer se približuje izbavljenje vaše. A oni koji se poklanjaju zveri i ikoni njenoj, i koji primaju žig imena njenog, neće imati mira dan i noć, i dim mučenja njihovog izlazit će vavek vekova. I kako se kaže u otkrivenju Jovanovom, nepravednik neka i dalje čini nepravdu, nečisti neka se i dalje kalja, a pravednik neka i dalje čini pravednost i sveti neka se i dalje osvećuje. Vidi, dolazim ubrzo i plata moja ide sa mnom, da uzvratim svakom onako kako je njegovo delo. Ako živimo po savesti, nemojmo se plašiti naših dela. Đavo će svakako doći po svoje. A vrata nebeska su vrata pravednih.